gotovo da nema deteta koje u svom detinjstvu nije doživelo ili izvršilo neki vid nasilja. Ja sam bio jedan od malo punijih, što se kaže, ono, buckasto dete, klinac. Govori o momku koji je u osnovnoj školi bio maltretiran duže od 4 godine od strane dva drugara iz odeljenja. I on je imao neku njegovu priču za koju niko nije znao i bio je drugačiji, bio je povučen, niko nije hteo da priča sa njim, niko nije hteo da se druži sa njim. Ponekad je jako teško odvojiti ko je nasilnik, a ko je žrtva u određenoj situaciji, zavisno da li je to psihičko, emocionalno ili fizičko nasilje. Što se tiče psihoaktivnih supstanci kod mladih, to je, da kažemo, nešto što je živa materija, odnosno menja se iz godine u godinu. Počeo i sam da bude nasilnik kada je promenio okolinu i gde niko nije znao da je on do sad bio maltretiran, te je on iskoristio tu situaciju da on postane taj jak momak i loš momak u odeljenju. Meni ga je bilo jako žao, ja sam htjela da mu pružim pomoć, da se upoznam sa njim bolje, da mu olakšam. Tad su u stvari počeli ti prvi problemi kad je ta učiteljica počela da viče na mene, da pravi problem, da mi priča kako sam debel, kako sam ovakav, kako sam onakav. Kod fizičkog nasilja je više zastupljena i agresija koja je trenutna i koju prati neka impulsivna reakcija i radnja koja može da bude izazvana u tom trenutku, a da pre toga osoba uopšte nije bila nasilnik. Počeo još više da se povlači u sebe, svakog dana iz kuhinje je krao par noževa. Godinama je to njemu stvaralo probleme i sa policijom, i sa roditeljima, i sa društvom. Sam doživljavao raznorazne situacije, lupam da me čekaju u WC-u, da me biju, da me ismejavaju na odmoru, da zato što jedini nosim užinu, a nemam para. Svaki vid nasilja je strašan. Ukoliko je konstantan, ukoliko je dete nemoćno, gubi samopoštovanje, pada u depresiju. Jednog dana on je počeo da juri mog druga nožem da ga ubode. Srećom tu su bili stari, da kažemo, profesori koji su ga sprečili u tome. Dešavale su se situacije, recimo, da majka skupi pare za patike, kupi mi patike, oni mi skinu patike. Svaki je težak kad vidite suzu deteta, kad vidite njegovu nemoć i kad vidite na drugoj strani dete koje se ne kaje zato što je učinilo neko delo, to je najteže. Znači, kad nasilnik nije ni svestan šta je moglo da se desi ili šta se desilo i kad ne osjeća grižu savesti, mislim da je to najteže. Pretvorio je u fizičko nasilje udaranje, šutiranje, maltretiranje u smislu davljenja i nešto slično tome. Čak i verbalno zlostavljanje, prozivanje u toku časa i nakon malog i velikog odmora. Danas su to i devojke, danas su to i odlični đaci. Danas je agresiji sklono gotovo svaki sloj naših učenika, zavisno od situacije u kojoj se nađu. Znači, u jednom trenutku sasvim mirno, dobro, vaspitano, izuzetno dete je nagrađivano u školi na svim nivoima, van nastavnim aktivnostima, uzme motku, uđe u učionicu i počne da udara svog druga, pritom preti nastavniku. Dosta loših situacija se dešavalo u tom periodu i to je trajalo dosta dugo, to je trajalo do nekog 8. razreda moje osnovne škole, da bi se to posle toga vremenom sve izmenilo i to su neke jake posledice ostavljene na tebe kao kad si dete, kad si klinac. Pre nego što počnem da pričam, da kažem, sa prijateljima o tako nekim dubljim temama, prvo moram da izvidim situaciju, da vidim da li je ta osoba psihički stabilna ili nije. Jednostavno da malo vidim njegov krug ljudi, gde se on zapravo kreće, da bih videla da li je to uopšte bezbedno za mene i da bih jednostavno zaštitila sebe. Postala sam, da kažem, opreznija. Ili uznemiravanje na društvenim mrežama, davanje pogrdnih imena, jeste otprilike prvi nivo. Žrtve su mnogo veće, nije žrtva samo fizičkog nasilja, psihičko i emocionalno je jako teško. Jednostavno, ja više nisam ovo psihički da izdržim, bilo mi je muka da odemo, da uđem u razred, kamo li nešto drugo. Maltretirali su ga iz drugih odeljenja, u to vreme u koje sam ja išao u školu su bile popularne
kako se to tad zvalo, šutke. Da, ljudima kao što su taj dečko kogo sam ja upoznala te godine, treba dati šansu, treba čuti njihovu priču, treba ih podržati u nekim određenim stvarima koje su u granicama normale, ali ipak da treba biti pažljiv zbog toga što nikad ne znamo u kakvom je kom psihičkom stanju i šta je spreman zapravo da uradi, jer jednostavno naša bezbednost je na prvom mjestu. Mi ne možemo u jednom trenutku da znamo kad će to dete iz tog prvog nivoa da pređe u drugi i da pomisli da više to ne može da trpi, čak i da podigne ruku na sebe. Iskreno, nemam poverenja u ljude. Ja volim da pomognem svakom, ali jednostavno moram da zaštitim sebe na taj neki način. Kako neko može da bude dobar prijatelj, a da sledećeg trenutka nekog šamara, nekog guši ili verbalno maltretira 45 ili 60 minuta? Ono što je sigurno dominantno bilo ranije, dominantno i sad, a to je zloupotreba alkohola na prvom mestu, pa zloupotreba marihuane, ako prenebregnemo cigarete kao neku uvodnu psihoaktivnu substancu u nas ovde. Nabavka, odnosno sve prisutna ponuda psihoaktivnih substanci uvodi našu omladinu praktično u eksperimentisanje sa istim. Znači, zadnjih 10 godina je marihuana ušla u, da kažemo, običaje naše omladine. Ta situacija, naravno, olakšava na neki način toleranciju i prema drugim drogama. Pa sada na mala vrata ulaze neke dance droge, koje se jako često koriste na žurkama, u izlascima ili after partijima ili kako već to sve naši mladi zovu. Donja granica, da kažem, ajde, početak korišćenja psihoaktivnih substanci se negde poklapa sa tom nekom adolescentskim periodom mladih, kada oni žele da eksperimentišu, žele da se dokazuju, žele da učine nešto sebi novo, da ne možemo zaštititi omladinu od toga, zato što je to sve prisutno. Tako da to kreće negde od 15. 16. godine, pa praktično do neke 19. 20. je to neko period eksperimentisanja, period zloupotrebe, povremeno korišćenja. Kao što i posljedice ovih pomenutih droga koje važe za, jeli, kao manje štetne, potpuno je suprotna situacija, jer svaka droga ima svoje posljedice i svaka je potpuno štetna za pojedinca u dužem vremenskom periodu uzimanja i bolest je zaista teška zato što je hronična, recidivantna, teško lečiva, čovjek se susreće sa mnogim patnjama. Ukupno 89 lica starosti od 18 do 25 godina je povređeno saobraćajnim nesrećama. Od toga 12 teže, su 3 lica izgubila život u saobraćajnim nesrećama. Kod 110 saobraćajnih nezgoda izazivači su upravo lica starosti od 18 do 25 godina. Najčešći prekršaj koji čine mladi vozači su nepoštovanje odredbi ograničenja brzine, neustupanje prava prvenstva prolaza, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola. Da ne započinju sa vožnjom ukoliko su koristili alkohol i da ne voze ukoliko su umorni. Jednostavno da utiču na njega ukoliko nebezbedno vozi, ukoliko se nebezbedno ponaša, da se ponaša u skladu sa zakonskim propisima. Ukoliko se svi u društvu na sve načine, bilo porukama preko medija, bilo organizovanjem raznih aktivnosti u kojima se sputava agresija, ukoliko postoje klubovi za osnaživanje mladih kao što je naš klub za osnaživanje mladih 018 iz Niša, onda se kao samo nameće pitanje da li je to dovoljno i šta je to što svi mi kao zajednica trebamo da preduzmemo da više ne bude nasilja u tolikoj meri. O njemu se priča, o njemu se vode tribine, snimaju emisije, razgovori kao što je ovaj naš danas, ali nasilje je i dalje prisutno i čini mi se ne u manjoj meri nego što je ranije bilo, nego i u porastu. Krenete da radite više na sebi, da pomoću muzike, pomoću volontiranja, nebitno rada, bilo kakvog kreativnog, nekreativnog,
nađete sebe, izdignete se iz situacije, lako je da se postane grubi, da se odgovara ili da se napravi problem, to je najlakše da se uradi. Ali generalno ja sam se izdigao iz situacije pomoću muzike, pomoću nekih kreativnih stvari i jednostavno i dan danas se time bavim. Svaka je situacija rešiva, samo je pitanje na koji način i potrebno je vreme. I da treba živjeti svoj život jednim normalnim i zdravim tokom. Užitak koji daju droge u stvari prevara našeg mozga i da mladi ne varaju svoj mozak, nego uživaju u onome zašto su stvoreni, da uživaju u lepoti suprotnog pola, da uživaju u sportu, u veštini takmičenju, učenju ili šta god donosi socijalnu gratifikaciju i da realno obraduju svoj mozak uspesima, a ne da ga varaju drogama. Roditelji ne treba da se oslone samo na škole, da škole ne treba da se oslone samo na roditelje, da društvo ne treba da se osloni na to samo kad radi projekte i kad ima neke teme vezane ili nedelje za tu temu. Svakodnevno svako treba da se osnaži i kada budemo dostigli taj stepen svesti, da se više niko ne plaši da prijavi da komšija do njega tuče svoje dete, a da on to čuje, nakon toga i suprugu, kad svako bude smatrao kao svoju građansku dužnost da zaustavi nasilnika u kafiću, na ulici, u učionici, onda ćemo i zaustaviti nasilnike. Ali svi zajedno, svako pojedinačno teško.